Može, dobar tek. Ovo te gitar mi rasadi, proći tam sjede da ja mogu. Ili hoćeš da ja tam sjedim? Ajde, ja ću. U tijek tog više. Čepa ti reći kako pošla ja sjedim. Ivana, slati? Neću malo kad nam. Idem radit. Ajde, joj znaš. Imaš krastavce, svješ ako ćeš. Ajde, to ću uzeti se. Jel da radi, znaš, a nije baš ugodno da se čujem. Mislim to dobro, vidi se. Još prepita dobro. Znaš kako, ja sam zbog Ivani stavila malo bijelu kuka, da sam znao prije će ona bar stavila. Vidi meni ono svoj pravo da nisu da ja sebi. I čuvajte se, prostor je otvorit u kuhinji. Morala sam malo otvoriti onaj bijelu kuka da se izrači. Ja, moram spava. Možda će nam se Ivan pridružiti, a ćeš i meni zajedno. Pomjeri tamo mikrofon. Može. Može. Slobaj. Gdje daš, ljudi, molim te, daš. Daš pa mi na ugod. Pa onda ne moraš daš na ti. Držim oba. Tako. E, ja sam. E, ljudi, vam rekao, nisam pravio ja. Napravila je mira. Ja sam jedino iskrtio. Što sam govorila krasno? Ne, već. Tri štize, joj dragi, jedan na svoj češ višta. Učeš štize? Malo luka, u tko ne moš jest. Ne, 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 ne. Da ne radi mi ovdje, jer... A što ne miš viš jest? Neću. Da ne radi, onda muka nema smisla, jer na posao. Da me neko nešto pita, a ja... Ona sad luka je kuća, ne bih ko nisi konto ide. Niko, niko, niko. Ma, mene s nekim pričaš baš na blizu. A je. Ej, kad tako onda baš ljubi, ne? Maricu ću se. Ima još soli? Solila sam ja. Još čaj, reka mi čaj, da ti vani mi puno luka. Dobre, to vidi se. Da nema veza. Nije uče bitno. Znači on je odmah zaspao. Pa nije ono. Dugo se je prevrto. On više ne spava po poznalo. Zato je na večeram uvijek. Ja ne znam kod tebe, a kod ne su ono. Kad ide u gospodinu ne spavaš. Ne, ne. Zato ja njega sad mi čekala 11, tako pa do 12, 1, tako kad. Ovisno kad zaspi. I to je to. Dobra pita. Dobro si napravo. Je. Ma nije tako. Vjeta ružan što bude sreće ružan. Kaže ona meni, ajde ja ću napravo pitu. Ajde rekao. Ja rekao da sušio to čista ti rekao napravo pitu. Kad ona napravila, pa ovo mi je rekao dosta si toga stala. Kažem, pa nije vićeš, kaže, velika je epilepsija. Kad sam istresao i ono, nije stvarno rekao. A kad je skočila peć, oho, kaže, na njoj, po me bit će podeba. Kaže, ona nije to do jaja. I meni palo napravi kako tva mama kaže, kad je nešto ne uspije, kaže, nije to do mene, kaže, da je do brašna. Pa dobro, nije da dao. Nije. I dobra. Onako rahla. A to bi djeca su. Djeca ne. I čuo sam do trgovine, cijelim putem hodio, i tamo i nas. Do Beograda? Ne, u Rosnom sam išao. Pa po meni je Rosnom bliz. A da ne ruku, a da? Da. I to ne da sam išao ovdje popreko, preko parkinga. Nego ovdje kola je ovako fino. Ja je već već i nabavio od nekog. Gdje je gdje da je fino, ti si mi spred zgrada kod kuće. Nije sun dobro, jedina kada duša vjeta ne moja. Da. Jer on kad bude ga nije će još... Već kad sam ja išla, ovaj bio je malo dobro. Jel duša? Mislim. Ne moja ne puna. Ono sam samo prekine, ali mislim da je ovo. Ja mislim. Ne moja ne jako puna, vidio sam. Mm.
znate šta je meni čef? Nije meni čef upit, jeste iz tanjura. Mm. E sad ću ja ljucam dok pojedem ovo iz tanjura, stavim desu iz pricera. Kako pojedem? Ona, niko i ne jede, jedemo ja i nisam. I kulene i kubasice, mm. Pa jedan dan, od idući tjedan opet. Ma ja, htio smo mi jutro, pa ti rekla da je ne bili... Da. Kako se u pitu baš je. Mm. Dobri li se vada? Ja, mene ne švit ugodne, da li jedan komad kubasice uzeti ili ne, samo kupiti jedi. Mm. Znaš da smo mi znali u jedeci da... A mogu grah ako je protiv Italije, da se to malo, jer to je čudna stvar. Naprimjer, u grahu kad skuhamo, sigurno će se. Što si, Ivana? Znaš da smo znali u jedeci pojete onaj narezani kulen. Dobar je. Čujem se da je... Ma neću dok snima. Meni nikad nije dok snima, ali kad se napuni, ne moš obratiti video. Jo. Neću jednostavno da ti... Dobro si ti rekao da će popodne kiša, tako mi djeluje. Rekli si, pa je malo je prošetak, lijepo mi se... Ako bude mogu, ja ću ih izvest rado, ali zavisi kako je vrijeme, ako bude vjetar neće. Sumnja, nekako mi djeluje na to, baš ružno da će. Ljudi, šta vam je veliki četvrtak je? Mm. To su baš ono... Ova pita lijeva iz krompira. Možeš iz krompira spikati, samo što sači. Ja osjećam prije kad sam bila djete i kad ovako dođe mama, neko susjed i to. Ona se pričala o receptu me šta kuhaju. Što će ja pričat kad mogu ući na red od mire u kuhinju? Ti si pravada, mislim. Ja sam trebao pratiti osipak ti. Što ti rekao, nemojte svađati danas jednu za drugo. A što ona ide u brzo, napravo? Dok sam se okrenuo da ona već mene zove već Milo od Šubaca. Sam mi nekako... Samo te više mrvice, bilo luka bilo. Malo bilo. A to ti sad Ivana, mrvice. Mm. Ali nema da nije učin prikonati. Lepše je na srbu. Dobro, idemo li te sa tvrsta u crkuhinu? Znaš kako, ako je previše,
izgubi okus, gorkov. Ne, ne, to, hoću ne si, jesam pas dok jedeš. Baš sam ja šega dvesta. Persija ispred mene. Ajde, Mira. Svi to rade, samo što niko ne da prizna. E, to je ljudi znak da je Mirena ozdravila. Ona do sad faktički nije jela ništa. To je bilo... Nije mogla bucati. Nije mogla, ali sad ona pokušava... Baš mama i tada pitaju kako ti je. Pa bolje je. Pa Ivana, ti znaš kad smo mi na ruče, Franko kuće. Ja jela. Tato mi je otišao odmah kod trećeg doktora, jel da to bilo? Da. Ne. Ti si počela jesti? Jo, ljudi moji, pa ne mere ni gor, ni dol, ni oči mrit. I ostala si jelo i ti se odmah išla doktora? Da. To je kod trećeg doktora što smo. Je li još piješ na tijeku? Piješ? Imam još četiri. A sve, znaš kad je meni počeo djelovat antibiotik, u ponedjeljak ujutro ja sam osjetila. Da me ono, bolje, naravno svaki dan ide na bolje. Dobro, tako. Ali moram otići utorak da mi da pravo kontrolu posle toga, da vidim. Mm-hmm. Ja ne znam, da sad lutko. Za lutko grlo odnosti ne treba naručba. Treba ti naručba? Ne. Moraš uputnicu sam kod svog. Ne, ne treba ti uputnica, ali naručba ti treba. Moraš se naručiti, ali ti uputnica ne treba, to sam htjela reći. Aha, pa ako ja rekam da sam došla iz... da sam bila na putu, što mi se dogodilo i da treba kontrolu da bi ono da vidi. Onda ćete primiti. Jer ovisi zašto te treba. Ne, ne nazove. Godinu dana. Godinu dana. A ja znam prije korone da je bilo, što sam ja išla jednom kod doktora? Da, no, ova, tamo, lokućnog doktora me slala zbog suhe kože, pod kožom. Uh-huh. Miro, ja sam ovaj tren naručila. Kamera se ugasla. Nije šao. Nemoj me pripadati, ljudi, da se ne mogu valja pričati. Ovaj tjedan sam naručila, idući tjedan bila na redu. A kad sam htjela skinuti ovo, kad sam ostala trudna, to sam čekala 2-3 mjeseca. 3 mjeseca sam u stvari čekala. A sam dobro... Odem tijelo ovdje jednom kod kožnog doktora i primi mene ruskinja neka doktorca. I sad ja sam očiša, znaš, kao najveći razlog, ono, promjena, proljeće, jesen, zima, ono, opadanje kao selo. I kaže, onaka, pa možete pomoći ko puno. Rekao, imam problem uvijek ta prijelazna doba, na primjer sa proljeća i zima, ono opadanje kose. Rekao, šta mi preporučuje to vitamina, šta da koristim, šta, kaže na me. Ajde, ti imaš jedan ovdje na pramenu i ovdje ovdje. Stvarno? E, ne, a stvarno, ne vidi se. Kaže na me, aj gospođe, kaže, ne živite u Africi, živite u Njemačkoj, imate vitamina dovoljno. Možete mi nešto što dati? Pa kaže, ne trebam ti ja davati. Kupuj, kaže, dobro voće, povrće, utrbom, to je to. Da. Nema bolje vitamina. Ono je kemija. Da. A je, sve što bi ti kupio vitamin C, šta ćeš ti to kupati, kaže, živi, kupi voće. Ja, ili učenjiva vitamin C, nemoj to raditi. Limon ima. Ja, ja. A imaš gustoću. A dobro, Edmira. A znaš šta, možda na tebi u trenutku gdje, a ono je upravo. A je, pa upravo je, nema šta se krgata blesa. Šta tebi kaže vitamin, pa kaže imaš te vitamina. Voće, povrće, dobro, kaže te vitamin, riba. Ja nisam u te ribe. Jesam ja, mislim jesam, ne, ono. Volim ja. Znaš zašto si meni riba zgadila? Na slobodu elegije, ovo malo i komandova. Ja toliko ne podnosim, ono kad vidim ono me nekako... Ali, viš, ja recimo lignje, nisam sam niti ljute, ne pričam ovo ni
Oni što na Jadranu je domaća arena. Oni ne znači, to je nešto drugo. One su stvarno lijepe, mekane za jesti. Stvarno je to nešto drugo. Ali ove što kupiš, one na kartone, one što se kupuju u ribarnicama, pa i čiste patagonijski, kako se već zove, znam ja. E, kad ih očistiš, tako nišiš šunkom i sirom. I na grilu. Ne, grilu. Nego u brašno u jaje i u vruće ulje. Nakon na Parizije. E, što je to dobro? Nisam, znaš šta je jedan krako? To bi žena ne vole. Vidiš, ja volim kad su oni onako malo krskavi. A? A lignju ne volim, ne znam, mogu pojesti. Ja znam da opet ima ljudi koji ti što vole, sam krakove. Pite, ali mogu da se krakove. Ja, isto. Kad bi naručivala, ako mogu da krakove, ako volim ja, reći, ne mogu reći. Volim one girice, kak se ljubav, one... Ja sam jednom bila sam Šipan i to su oni ribari valjda pecali i friško frajovi s krompir salatom. Ja nikad u životu bolju, sam bila gladna što preš lijepo. To što tamo na moru recimo ono, ribari donesu, pa friško, to se ne vede pored. Miro, jel ti pite? Ja sam vadio, ne mogu da znaš da kada je sve iz primjenja ne pitam. Neće, ja mogu što pomiru, ja sam vadio tri put. Mislim, čisto da ljudi znaju da ne mogu pele, a da se pite. Jedno, meni ovako slatko jest. Dok tu moga kevim s mirom, samo okej. Okay. Dobro, možda misli četvera, svako svoje podijeli na četiri dijela. I znam se ovo, dodiraj moje. Čekaj. Prešla si kaši po mjesta. To je dva mama sa svojim bratom kad su jeli mlijeko. I on, bilo djeca. Bilo djeca. I on nju zasmijao. I kaže on nju, evo ovo je pole moje, pole tvoje. I on nju zasmijao. Da će ona smijao. Ona se smijao, on sam jede i jede. On sam jede iz pricele. Kaj ja sam jesti iz pricele. Dobro. Dobre. On je baš ovako šeljaka javio. To je ovako, čekaj. Drž te ci. A, to je dobro. A, mi je to obržao. Ja, Bože, dragi, šta se o samom događa? Ja idem pored zaspe. A, jeli luk. Jeli luk. Samo priča sad vremena, da te bude jasno, ja ovako uspavan. Ne, pokazuje mi koliko mogu najviše minuta snimati. Znaš. Ej, sinoć ja zaspava. I... Trgnim se, treba da vidim koliko još imam spava. Kad ja pogledam sad 15-11, ja sam ga protivlja noći, jebo, treba koliko još imam. Jel to se nekad volio? A najgore mi je kad progledam da vidim koliko ima 5 minuta do sata u prostoru. E, to je onda. Slovo. Koliko, ne znam koliko ima sat. Ima 11. Ja? Kaže, hvala Boga da ti možeš jesti. Ono je bilo strahota, ja više nisam znao, ne znam šta možeš jesti. Ništa, ja nisam mogla. Ti nisam mogla ništa jesti. Meni, ja kad sam dala ovaj zadnji tiket, i ja sam njega popila i on je meni stao, niko nije to vidio ni lijevo ni desno. Kućeš ako mater ti Bože, vidi tamo, uvam, radu što hoćeš, ne. I on je tako stojio, da sam ja plako, dok on je očišao. Onda kad sam drugi antibiotik pila, onda sam prepolovila tabletu. Da popijem, mislim, možda. Jel ona nema pitni vode? Ne. Ja ne znam kako je. Meni je rekla ova sadna doktorca, nemate vi problema sa krvom. Ona kaže, ja ne kažem da vas ovo nije nadrao što, ali to nije do krva.
Ma kaže, ono je to duha. Pa isto u mene kako je to bilo crveno, Bog te jadan. U mene kad je spalo crveno, u mene se kraste tu lepo javle od te silne. Da to je kuće. Ne bilo uči toga kad ćemo mi nekako nazad, kako to već ne znam ja. Kad je počelo ove antibiotike biti, u nje uvo bilo baš na školjka otekla. Crveno, baš otekla, otekla. I što rekla Mira, kako je počela ovaj zadnji antibiotik pit, njoj je počela uvo padat i počela se krastavati. Znači, tolika upala bila. I ona, ova zadnji, a i ona prva doktorca, jedan doktor, ono sad, ono rekli da se umić njeni koliko je oteklo, koliko je. I ova je rekla isto, kaže, ova se, gospođa, ništa ne treba biti, kaže, mić je oteklo. Pa znaju oni. Znaš. No, dobro je bitno da će sad bolje. Bitno je, to je nevažno. A to što si ti pola čitao pit, pa neće niko znat, sam ja i ti, tako živa. I pa ti se će ljudi. Daj, molim te da stavi moj sliku, te si jesi pred mene zjela u ruci. Daj, da te slikam tako, kao je evo Mirjana pola čitao pit. Pa ja je jedin bakus. Sam ti jedin. Pa sam jedin, slika je. Sam ti jedin. Sam ti jedin. Stavite Mirjana ručki. Biće, nosi, hvala Boga, petica vratio. Ne, ajde, može. Valjo, danas sam nešto kuk da se ne urekli. Znaš šta, najvažnije zdravlje. Ja htjela reći da godine za to. I kupću Ivani jer mi je bila podrška čito vrijeme. Ljudi moje, što se one, pa to nije normalno. Ko da ste mater i čer? A nije sve krvac, nema, malo vas treba zavat. Ljudi, ne mogu više. Znaš. Dobre. Lijepo sam se naručila. Kako? A ti, Mira, znaš šta ti je čim. Ko je te... znaš kak ti meni kažeš? Ko za tebe more pratiti kad ti prekuvaš? Tako i ja. Da te nešto rekli, meni mi se prati kamera, ma sad će ovo biti fina. Kad se da s kamera, znate kako će reći, ne pada mi na pameti svolpe. Ne. Ti si kuvala ti pre. Ja... Pa ti nije žao, ja bolesna. Ma kako bolesna pojela pola piti, više? Aj, crka, mi sa tepsom mora biti na osnovnica, bolo je Mirjana. Hoćete vas? Izvuča ovaj. Ne, može biti direktno da vidi. Pa vidi, evo smijeni direktno. Ovo ljud kad mi ne prisjedava pita. Mi je lijepo napravili video, spontano, da svjetlo nismo palili, roletna nismo digli rasvjetu, nismo stavili. Bilo kako bilo, nek vam nešto bude pozitivno, Mirjana može jesti. Pogledajte ovo. Pita ispred mene zdjela u ruci. Ljudi, svako dobro. Ćao, Raja, Ivana. Ćao.